Pozdrav svima! Ovog puta u malo drugačijem izdanju. Pošto nam idu praznici, nove godine i slično, pa smo rešili da se okupimo mi iz ekipe Psihocentrale. Bajke su nešto s čim smo svi odrasli i s čim odrastaju i naša deca. I postoje razne verzije, ekranizacije istih i slično. Međutim, retko ko od nas je ikada, kako da kažem, možda na pravilan način razumeo bajke, ili možda i naša deca danas, pošto posmatramo i Disney i ostale neke vrste interpretacije modernih. Te ćemo se danas potruditi nekako da ispričamo tri bajke. Prva će biti Uspomena lepotica, zatim će koleginici ispričati bajku o lepotici i zveri i na kraju imamo kolegu sa tri praseta. I nekako kroz bajke i kroz razne scene u bajkama radit ćemo usput i to neku, da kažem, interpretaciju šta koja scena znači, koja je poruka za roditelja, koja je poruka namenjena detetu i nadam se da, da kažem, će nam svima biti zabavno i da ćemo nekako do kraja svi mi više znati o značenju bajki za sve nas, o tome kako su možda i uticale, bez da smo mi znali na naš psihološki razvoj. I možda da imamo neko, ajde, dublje poštovanje za bajke nakon cijela ove priče. Prva priča koju ja pričam će biti o Uspomenoj lepotici ili Titonovoj ružici. E sad, postoje razne varijacije ove priče, ali postoji jedna varijacija na priču koja meni se naročito dopada i koja mi ima najviše onako smisla od svih ostalih varijacija na priču. I sad, kako počinje priča? Mislim, prilično standardno. Kralj i kraljica su hteli da dobiju dete. I dugo su radili, trudili se i tako dalje, međutim nije išlo. I na kraju, eto, imali su sreće, ostala je kraljica trudna i dobili su ćerku Aurora. I sad, prva scena onako značaja je ta scena gde kralj i kraljica su oduševljeni rođenjem deteta, hoće da naprave proslavu apropo tog rođenja i zovu sve dobre ljudi iz kraljevstva da dođu na tu proslavu. I sad, ajde ovako, znači šta ta prva scena simbolizuje? Znači, to je nekako, ajde kažem, prilično uobičajeno za roditelje. Znači, kada dobiješ dete, mladunče, koje je tako nejako i tako dalje, kome si se dugo nadao i tako dalje, gledaš kako da ga zaštitiš. Znači, gledaš kako da ga, kako da kada mu pružiš samo dobre stvari života, i to je simbolizovano kroz taj akt, mi zovemo samo dobre ljudi iz kraljevstva, ne zovemo onu lošu vešticu, nazvali su je Grdanom, ali zato su svi ostali pozvani. Tako da, to je to, roditelji koji pokušavaju da zaštite svoje dete. To je prva scena. Zatim, kreće proslava i slično, i zla veštica, to jest Grdana, saznaje da se dešava proslava u gradu i sad ću malo da parafraziram, ali kao čekaj, što ja nisam pozvan na novu žurku, mislim šta se dešava ovde. I dolazi na vrata zamka i kao kuc kuc, ja stigla. Mislim, gde je moja pozivnica, šta se dešava, mislim. U prevodu, šta ova scena simbolizuje? Znači, koliko god mi loše stvari ili loše aspekte života i tako dalje želimo da držimo podalje od svoje dece i tako dalje, ili nas samih na kraju krajeva, oni će nepozvani da nam dođu u život i da nam zakucaju na naša vrata. Znači, a vas dvoje sad to, ako dovoljno dugo sedite, u nekom tom kući krenuti nešto loše da vam se dešava, znači neminovno je. Znači, ne moramo se trudite ošto oko toga, niti da šaljete pozivnice. Znači, samo ti dolazi na žurku, tako reći. I sad i kralj i kraljica su, traži izgovore, kao pa eto, kao poštar izgubio i tako dalje, sad je malo opet parafraziram. I kao, okej, dobro, ajde, pošto ste tako rešili da se ponašate, mislim, ja sam deo ovog kraljevstva, da što to liči da samo zovete ove ostale koji su kao dobri, a ja kao tu ne pripadam. Sad ću ja da bacim kletvu na to vaše dete. U smislu da kada vaša ćerka bude napunila 16 godina, nabošće se na vrtenu i pašće mrtva. I sad, o čemu se tu u stvari radi? Šta ta kletva simbolizuje? Mislim, ta 15. 16. godina, sa zavisnosti od ove verzije bajke, u suštini predstavlja ulaz u neko odraslo doba. Znači, stupanje u odraslo doba. I sad, samo vreteno na neki način predstavlja taj neki točak sudbine koji se okreće i to nabadanje na vreteno i puštanje krvi može da znači ili gubitak nevinosti ili dobijanje menstruacije, pošto ranije, u prošlim vekovima, kasnije su deca ulazili u pubertet i sl.
i pašće mrtva, u prevodu, pošto ste dete rešili da tako držite pod staklenim zvonom i da ga izolujete od svih tragedija u životu i sveti i tako dalje, ona će biti nesposobna za život i neće preživjeti kada bude ulazila u odraslu doba. To je to. Što je vrlo realno, mislim, nekad pogotovo je bilo vrlo realno. Međutim, tu su bile i ove tri dobre vile, koje su isto bile deo cele te priče i jedna je rešila da preinači tu sad možda preveliku kaznu za dete i roditelji i tako dalje i rekla ne, neće ona pasti mrtva, sve tako će da se izdogađa, ali će pasti u jedan stogodišnji san iz koga će moći da je probudi poljubac prave ljubavi. I sad, ovo preinačenje, kako da kažem, više se tiče nekog modernog doba u kome živimo. Zato što, kako da kažem, uslovi života u suštini nisu kao što su nekada bili, toliko teški i tragični. Sad ti i možeš u neku ruku i da izrasteš, recimo, u nekoj meri nesposoban za život i nezreo, ali nećeš umreti, preživećeš. Mislim, nekako neko će tu da se na neki način brine staro o tebi. Mislim, ja u praksi često viđem decu tako koja su, ne znam ja, otišla, živjeli tako prezaštićeno strane roditelja, pod staklenim zvonom, nisu se razvili, nisu sazreli adekvatno. Otišli na fakultete i sad, kako da kažem, nema crveni tepih, nema pravila koje su važile u kući više ne važe, niko ti ne dođe ništa, oko svega moraš da se potrudiš, teško je itd. I sad ono, serija neuspeha, frustracija. Deca odustaju. Mislim, ovo je sve totalno nevalja, ovo ne mogu da, i tako dalje. Vrate se kući i sad, kako da kažem, apropo sna u koji treba da upane uspomena lepotica, ili ti Aurora, kako je ime. Ta deca se, na primjer, vrate kući i sada, kako da kažem, odbijaju da učestvuju u realnosti. Ako si dečak u svojoj kući, igraš igrice po ceo dan, i tako dalje, devojčice se isto povlače u neki svoj svet i tako dalje, ne učestvuju, izoluju se od ostatka sveta i ne žive u stvarnosti na bukvalan način. A šta je san ako nije neki sfantazirani svet? Tako da, razumete, ono, mi živimo u svetu fantazije, razumete što ću da kažem, znači živimo u svetu fantazije u svoje četiri zida, ne živimo u realnosti i taj san je u stvari sfantazirani svet, isto nerealan svet u četiri zida u onoj kuli u kojoj će da završi Aurora kasnije. Stakleno zvono. Pa, mislim. I sad, ta scena se tu negde završa, malo sam samo ušao u ovu analizu. I prolaze godine. Kralj i kraljica su poludili, silno željeno dete sad u opasnosti, tako je, spali sva vretena u kraljevstvu, još više ga zaštićuju, mislim, i to se često dešava, na primjer, ajde opet, dobiješ dete, i sad, ne znam, razboliti se nešto ili ima neki drugi zdravstveni problem ili nešto, udari se i tako da je. Ti gledaš još više da ga, znaš, ono, svuda stavljaš sunđere na ćoškovi, još više ga zaštićiš, još više ga praviš, ajde da kažem, nesposobnim za život na neki način i neadekvatno pripremljeni za sve što ga čeka kada ode iz kuće. Prolaze godine, ajde, sve što neko dešava, ona puni tih 15-16 godina, sreće ono, tog princa, da, jedan deo kletve je bio i da će se zaljubiti tad. Sreće tog nekog princa, ono, gubi glavu, princ ide na dalek put, ja, moj život je gotov i tako dalje, opet to je neka scena koja govori njenoj naivnosti u tom trenutku. I sad, obrni, okreni opet, isti motiv. Koliko god mi da hoćemo to dete da zaštitimo, ne možemo od svega, ona u nekoj tamo napuštenoj prostoriji nailazi na to vreteno, niko do života nije vidjelo, ne znam šta je, i tako dakle će se igra s tim i nabada se i ostvaruje se ta neka kletva. Tako da ona pada u taj san i završava u kuli gde je ona zaštićena i tako dalje i gde će ona spavati i sanjati dok je ne probudi taj princ. Ovaj deo sam već malo preobjasnio što u stvari znači. To je to, ušli u odraslo doba i sada živi u svetu fantazije, odnosno snu. I sad vreme prolazi tih 100 godina i tako dalje. I sad u raznim verzijama priče, negde je carstvo uspavano i spava, negde carstvo se raspada i tako dalje. Meni se više sviđa ovaj deo priče gde se kraljestvo raspada, zato što u suštini to se i dešava ako dovoljno dugo živiš u svetu fantazije. Ono, roditelji ti umiru, prijatelji se razilaze, gubi se ta neka socijalna mreža, to je to kraljestvo koje ti je bilo podrška do tad se polako raspada i tako dalje. I oko te kule gde ona spava i sanja, izrasta šipražje neko,
Znači, spoljni svet je sve opasnije i opasnije i opasnije mesto kroz vreme za tu osobu koja sanja. I to što trnje simbolizuje, mislim, i sve to nešto. Sad ne mogu ni da izađem i kuli da hoću, sve gori i gore, mislim, ono, nema ni ljudi, nema ničega i tako dalje. I dešava se jedna interesantna situacija gdje ova veštica koja je bacila onu kletvu u startu više nije veštica. Sad je zmaj koji bljuje vatru i koji stoji tu na vratima i ne da ni... Kako da kažem? Što opet se dešava, znate, to isto se viđa često u ovoj praksi našoj, znači da ljudi ako dovoljno dugo izbjegavaju neke stvari u njihovim glavama, to sve dobija neke dimenzije i proporcije kakve nisu bile u startu kada im je problem počeo. I to je ta veštica koja postaje ogroman zmaj i to je to trnje koje urasta oko te kule. Ja nema kud. On ostaje u tom svetu fantazije još više u nekom tu zarobljenom stanju. I sad dešava se čuvena scena sa princom koji dolazi nju da spasi. Čuo princ tamo, neka princeza treba da se spašava i dolazi on da izvadi stvar. E sad, tu ima jedna kvaka u celoj toj priči. Zato što princ u stvari nije druga osoba. Princ je ona. Princ je taj deo nje koji je rešio da se uhvati u koštac sa problemima i tragedijom života vani. I u bajkama, pričama, mitovima i tako dalje, i tako dalje. Taj ratnik je uvek u muškom rodu, taj deo tebe koji se uhvati u koštac, taj koji će da stavi oklop i izvuče mač i krene u napad. To je u stvari ona. I sad, kako da kažem, u susretu sa tom svom živom ogradom i zmajem. Ono, prva scena je, se princ malo onako uplaši, tako da što je normalno, ono, kada vidiš tragediju života i kada vidiš koliko je sve ono, užasno na neki način. Prvo imaš to skamenjavanje, mislim, to ono kad, to je iz grčke mitologije, kada se vidi meduza, pa ono, skamenjavanje na nešto što je onako zastrašujuće. Međutim, svejedno, uprkos tome, on napada i sad kroz tu neku borbu, on biva i pogreban i borbu sa zmajem isto biva opepeljen i sve to nešto. U prevodu, nećeš izaći neoštećen boreći se sa svim nedaćama ovog sveta i tako dalje. Znači, izaći ćeš oštećen na neki način i tako dalje, ali nema veze. Možeš da pobediš i možeš da, nema veze što si oštećen i tako dalje, zato što nagrada te čeka tamo negde gore na vrhu te neke kule. I sad pričam onako, povezujem sad neke stvari. Znači, pobeđuje on to, sve to, pobeđuje Jaždaju i tako dalje, penje se gore u vrh te kule gde princeza i dalje spava. I sad, opet, princ nije druga osoba, princ je ona. Dešava se taj poljubac istinske ljubavi ili prave ljubavi ili kako god. I sad, taj poljubac bukvalno može da se doživi kao integracija dva dela tebe u tom trenutku. Razumete? I u tom trenutku gde ti integrišeš ta dela tebe, znači da je muški i ženski princip, ona se budi. Ona više ne mora da bude u svetu fantazije. Ona sada može da izađe ruku pod ruku sa princem ili sa celovita ličnost i tako dalje, iz te kule i da živi srećno do kraja života i da regenerišu kraljevstvo i tako dalje. Tako da, eto, ja sam nekako gledao da to što... A ta verzija zvuči bolje nego ono što su obične interpretacije, to je da žena samo čeka da bude spašena i da jedino muškarac može da je spasi i tako dalje, kao naučena bespomoćnost, a u stvari ovo je bolja varijanta da to jeste isto ona. I da se integrisala. To mi se više sviđa. Dobre, nego da stvarno mora da se čeka tamo neko da nas spasi. Tako da, eto, eto, prepuštam leč koleginici sa lepoticom i zveri. Bajke u originalu bile mnogo grublje, surovije, zato što je bila ideja... Slash realnije.
realnije, zato što je bila ideja da to neće čitati samo deca, nego da treba da čitaju i onda kad postanu adolescenti i onda kad odrastu. Jer svaki deo te originalne bajke ima svoj deo za određeni razvojni period deteta. Što su posle, naravno, ljudi ublažavali zato što jesu bile jezive bajke, pa je tako preteča ove moje bajke koje ću predstaviti, Lepotica i zver, Plavobradi, gde je više horor nego što je bajka, kad bi danas deca to slušala. A Lepotica i zver je u samoj priči, koja potiče iz 1700 i neke, pa onda ne znam nijakoliko dalje verzija posle, koja se takođe menjala, je ublažena, pa je Disney onda još više to ulepšao. I sada ta neka početna priča jeste da je Lepotica, tako se zove, zato što je ona najlepša od četiri sestre. I tu su, u nekoj verziji postoji trojica braća, ali oni nemaju neku ulogu u priči generalno. A te sestre imaju zato što su one ljubomorne na svoju sestru, što je ona tako lepa, pa se zato i zove, jel te, Lepotica. I zato što je ona u potpunosti odsečena od njih. Ona je u knjigama. I ona živi u svom nekom svetu mašte i ona se više oslanja na to, na svoju intelektualnu stranu i na svoju maštovitost. I nije joj jasno, na primjer, u filmu je to lepo prikazano na crtanom na Disneyu, kako ona prolazi kroz ono selo i drži knjigu i čita je i uopšte ne interesuje ništa što se oko nje dešava zato što ona osjeća da tu ne pripada. Za razliku od njenih sestara koje su, hoće da imaju lepe haljine, hoće da imaju luksuz i tako prestiž, nju to uopšte ne interesuje. Ona radi na sebi. Što u suštini i radi ljudi koji dolaze kod nas na psihoterapiju. Mm-hmm. A kad idu da se ulepšavaju, idu u frizerski salon. Što je skroz u redu, ali ne može da bude samo jedno ili samo drugo na kraju krajeva. Jer Lepotica će biti lepa čak i ako joj se prospe, ne znam, kiselina po licu, ona će i dalje biti lepa. Zato što se ona zapravo zato što je ona ulagala u sebe. I zato što je važan taj intelektualni moment kod nje. I sad šta se tu u stvari dešava? Oni su bili bogata porodica, međutim, otac gubi svoje bogatstvo, sestre padaju u trans, zato što kako će sada imaju lepe haljine za Boga i kako će da idu na žurke i da se provode i da imaju ljubavnike, dok je Lepotica, ne, mene to ništa ne interesuje, ja hoću svog tatu da zaštitim, ja ću njemu zajedno sa braćom da pomažem. Tako da ona zapravo sve vrijeme vodi računa o njemu, dok je on imao nekako razmažujući stil prema svojim ostalim ćerkama i hoće da im udovolji i hoće da im kupi te silne haljine koje one traže i polazi na put jer je čuo u originalnoj priči, jel te, da dolazi brod koji on može opet da se bavi, kojim on može opet da se bavi trgovinom i to će mu vratiti, jel te, njegovo bogatstvo. I ništa, naravno, ćerke ove ostale odmah traže da se donesu haljine, jer to je najbitnije, bože, kako drugačije. Dok je Lepotica rekla da njoj ne treba ništa, osim kad se otac nagnuo da je zagrada, ona mu je šapnula može jedna ruža. Mm. I on odlazi da, jel te, udovolji svojim ostalim ćerkama. Međutim, taj brod je potonuo, nisu došle stvari koje su bile potrebne, on se vraća jadan kako će sad da razočara svoje ćerke i koje su mu sada tu nešto svašta tražile i svašta očekivale od njega, za razliku od Lepotice. Sad, šta je tu problem? Psihoanaliza to tretira da Lepotica je zapravo vezana za svog oca jer nije razrešila svoj elektra kompleks. Šta je elektra kompleks? To je isto što imaju i dečaci u periodu 4 do 5 godina po psihoanalizi, što je Edipov kompleks. Zašto se Edipov kompleks lakše razrešava kod dečaka? Zato što oni imaju strah od kastracije. A devojčice to teže razrešavaju i po ovome to će se razrešiti dalje u priči. Tako što će ona naći drugu figuru i tako što će zavoleti drugu osobu i tako će da razreši. A zapravo, ako bismo govorili o transakcionoj analizi, iz ugla transakcione analize, to bi više bila neka inverzna simbioza, zato što ona hoće da zaštiti svog oca i ona njega roditeljuje. A možemo da kažemo da je to s druge strane i neki dramski trougao gde ona spašava svog oca koji je žrtva, dok su ove njene sestre progonitelji i traže šta sve traže od njega, pa su tu svakako, ali je problem onda što nije tu ostvarena prava bliskost. Ako se igraju psihološke igre, onda nema bliskosti. Ali je to najbliže što oni dolaze do bliskosti. Međutim, ona je onda u kozavisničkom odnosu sa svojim ocem. I to je onda problem. Što znači da ona može da teži dalje u životu da bude u kozavisničkom odnosu sa drugim ljudima. Odnosno da samo iz jedne simbioze pređe u drugu simbiozu. I sad šta se dešava? Da se vratimo na oca koji nije uspio da dobije haljine. On prolazi kroz neku šumu, izgubi se i nailazi na zamak.
I sada ulazi u taj zamak umoranje, kako on uđe, tako tu vidi, ju postavljena večera. Sjajno. On sedne da večera, nađe neku sobu, ju postavljena soba, super. On sedne tu da odmori i sad reši da pođe svojoj kući ujutru kad se odmorio i setio se da mu je ova najmlađa, jel te, lepotica tražila da on donese ružu i on prolazeći kroz vrt tog zamka, on lepo ubere jednu ružu. I šta se dalje desilo? Pojavljuje se ogromna zver koja ga ščepe kao neće niko da krade sa mog poseda i baca ga u tamnicu. I on moli da ga on pusti, on ima ćerke kod kuće, one ga čekaju, čekaju ga sinovi, šta će, kako će, on je dobar roditelj. On kaže, e, odlično, super. Meni baš treba jedna tvoja ćerka. Ti odaberi koja će da bude i pošalji je umesto tebe da dođe ovde da bude zatočena. Ako je ne pošalješ, umireš. Ja ću te naći i gotov si. Kad se on vrati, on se vrati jadan svojoj kući i naravno on mu spakuje haljine za njegove ćerke, on donese te haljine, one sve srećne, ali naravno nijedna neće da idu u zatočeništvo. I lepotica se sama ponudi. Jer je čula da je se sve desilo zbog ruže koju je baš ona tražila. A nekako ona bila najskromnija u celoj priči. I ona reši da će ona da se žrtvuje za svog oca i da ode u zatočeništvo kod te strašne zveri, a svoje sinove otac ne pušta da idu na zver zato što smatra da će da poginu. Opet prezaštićavanje. Znači, on ima s jedne strane prezaštićavanje prema svojim sinovima, a razmažujući vaspitni stil prema svojim ćerkama, kojima sve, jel te, dopušta. Ali nekako to sve zajedno je zanemarivanje. Zato što sinove, s druge strane, ne pušta da, jel te, taj svoj muški deo iskoriste, odnosno da uđe u borbu, a ćerkama udovoljava. I onda kod njih može razviti neki narcistički moment. Koje, s druge strane, kada odu u svet, će očekivati da im svi drugi udovoljavaju. A sinovi kad odu u svet neće znati da se bore, zato što ih je otac prezaštitio. Obrni, okreni, ne valja. Nijedan ni drugi vaspitni stil. Ali nije, samo ako mogu da uskočim, samo da pitam, devojka koja brine o ocu i koja ide umesto njega tamo, Meni zvuči kao da ona nekako uzima odgovornost za neke stvari koje, ajde da kažem, manjkaju ocu. Pa uzima kao da je ona roditelj, to sam i rekla. Ona preuzima odgovornost koja nije njena odgovornost. Ne treba ona da vodi računa o svom ocu. On je odrasla osoba. Ali ona preuzima tu odgovornost na sebe i odlazi kod zveri. I kad se oni sretnu, ona je preplašena kad ga vidi, jer je on vrlo ogroman, čupav i odvratan. On je sam sebi odvratan. U tome je problem. Ali on hoće da razbije svoju kletvu. A koja je njegova kletva? Zato što je on bio gord i oho. Onda ga je neka tamo vila začarala da će biti ružan, takav kakav jeste sada, iako je bio lepi princ, sve dok ga neko ne zavoli, bez obzira na to što izgleda odvratno. I sad on pokušava da zapravo privoli lepoticu da se zaljubi u njega, ali tako što je nudio sve i svašta. Sve, kupio je biblioteku, otprilike, uredio zapravo. Dobija sve najlepše haljine, međutim ona oblači ono koje najskromnije izgleda, jer ona to ne želi. I šta se dalje dešava? On je svake, u originalnoj priči, u svake večeri on je pita da li će da se uda za njega. I ona svake večeri odbija. Zato što ona nekako shvatila da je i on ljudsko biće, iako nije tako trenutno ne izgleda. Međutim, ona njega gleda kao prijatelja. I ona je razvila tu neku prijateljsku ljubav prema njemu. Ja. Ili te što bi se u današnje vreme rekla, friendzonovala ga je. na teškom nivou, da. Tako je, tako da... Nikako. I ona zapravo je nekako, tu kažu kao ušuškana je i ona sad dobija sve što želi, ali razlika između sestara i nje, zašto one dobijaju? Zato što je njima to mnogo bitno, ali bitno zbog spoljašnjeg izgleda, a ona to dobija zato što je neko pokazuje interesovanje za nju. Jer ona dobija stvari koje ona voli. U smislu, duhovnom smislu. I ona dobila knjige. On je probao da joj da haljine, dao je, ali kad je video da ona to ne želi, onda je dao ono što ona stvarno želi. Tako da zbog toga ona nekako razvila osjećanja prema njemu, ali su ona bila prijateljska i ona njemu sve vreme govori da su prijatelji. I teško je što svake večeri mora da ga
odbija. Ali poenta je što on u početku nju tretirao kao svoje... Vlasništvo. Kao svoje vlasništvo, tako je. Kao svoje vlasništvo i pokušavao da je na taj način priđe. A nije shvatio da je poenta da i on treba da zavoli tu osobu, a i ona njega. Mm-hmm. I, ali on je s druge strane ima tu moment kao samo mržnje kod njega, zato što kako će on sada tako odvratan da privoli tu lepoticu, pa pokušava kroz te materijalne stvari da je privoli. Dobre. Što se negde dešava i sada u svetu gde ljudi pokušavaju da kupe ljubav devojke materijalnim stvarima. Da. Samo što u tome jeste poenta. Ili, da, pokušavaju i tako, ali ili to da devojke kao misle da će ta ljubav sve da promeni, a nekad je zver samo zver. Dobre. I to je to. I nekad je u redu pomiriti se sa tim. Da. Međutim, šta se ovde dalje dešava u priči? Ona saznaje da joj se otac ili razboleo ili da tuguje za njom, zavisi od verzije priče, i traži od zveri da je pusti, da ode da ga vidi. I zver je pušta. I on i kaže, ali moraš da se vratiš za 8 dana. Međutim, ona sestrama opet spakovao je da sestrama još odnese haljine i tako dalje, naravno. I sestre su bile ljubomorne, jer kako je to ona uspela sve to, a one nikako. A one su tu prelepotice, jel te? Išla na botoks. I njima ne uspela. I sada šta se dešava? One namerno zadržavaju lepoticu da tu ostane kod kuće duže nego što je obećala zveri. I zver kreće da kopni, zato što kad je ona otišla, nje shvatio da je on nju zapravo stvarno voli, ali da to nije dovoljno da bi se kao kletva raspršila, nego da je potrebno da i ona njega voli. E sada kako ona otišla, njoj je s jedne strane bilo teško što ostaje duže, razume da je potrebna svom ocu, ali s druge strane neće da prekrši datu reč zveri da će se vratiti, ali ona osjeća da on njoj nedostaje. To nije više samo ta prijateljska ljubav, nego ona shvata da njega ipak voli na drugačiji način, bez obzira na to kako on izgleda. Jer voli ono što on jeste. I tu bi negde poenta bila da ne može samo jedna strana da voli, da to nije dovoljno za blizak odnos, odnosno da voli na taj romantični način, ali da ljubav može da krene iz prijateljstva, da ne mora da krene iz zaljubljenosti kao što mnogi misle, jer bi je zaljubljeno zapravo ni leptirići u stomaku, to su ljudi hormoni. Znači, to samo priroda hoće da vam kaže, pravite decu. Nije bitno da li imate para, nemate para i tako dalje, ne. Tako da, ili ste se eventualno prepoznali po svojim patološkim obrascima. Tako da samo glavu na stranu i prvo prijateljstvo, pa posle ljubav. Znaš što je meni zanimljivo u tom delu? Kako je u stvari zver koji čovek ohao bahat, kad mu je oduzeto sve, uspeo da se prebaci, znači, na taj neki... Na nivo ljudskosti. Na nivo ljudskosti, da dobije neku empatiju ako ranije nije imao. Znači, da ipak ne da će su tu te koje će da te uvedu neki moralni tok da ne iskačeš. Da. Mora je da popije neku kaznu, penal. Moraš... Da. Pa jeste. Ali s druge strane je prepoznao i... Pa zapravo ima je kapacitet da prepozna. Imao je kapacitet da prepozna kod lepotice tu, da bi mogu i nju da zavoli, jer zapravo on je u početku samo to radio da bi prekinuo kletvu. Ali onda kad je to je bila spoljašnja motivacija. Ali kad se razvila unutrašnja motivacija, tek tad je on počeo drugačije da se ponaša prema njoj, drugačije da je tretira. Da. I samim tim su oni mogli, jel te, da se zavole. Tako da, a što se tiče Disneya i pop kulture, oni su sada tu razvili novu teoriju da je zapravo lepotica i zver, odnosno zašto Bela ostaje kod zveri zbog Stockholm sindroma. Aj, šta je Stockholm sindrom? To zapravo nikad nije ušlo u dijagnostiku. Nije ušlo ni u DSM, ni u MKB, koliko ja znam. Već može da se tretira kao neki coping mehanizam, odnosno mehanizam odbrane. Šta se to dešava? Kada se neke emocije razviju sa osobom koja te drži u zatočeništvu. To se navodno desilo u banci u Stockholmu, u toku pljačke banke, kada njih 4 ostalo zatočeno sa tim pljačkašem. I navodno posle 4 dana oni nisu hteli uopšte, kad su ih oslobodili, njega uhapsili, oni nisu hteli na sudu da svedoče protiv njega. I sad tu odatle kreće priča, a to je zapravo, ne, to nije nikada dokazano, zato što su
bolja interpretacija toga je, ne, ljudi, kao samo policija se nije pobrinula za ljude koji su bili zatočeni, nisu hteli, namerno nisu hteli da idu protiv, jel te, svog tlačitelja. Ali okej, okay, ima nekog smisla da su oni videli deo ljudskosti u njemu dok su toliko vremena proveli sa njima, ali to je više kao identifikacija sa agresorom radi preživljavanja, nego razvijanje lepih emocija i ljubavi samo zato što me neko zatočio. To sad može da se javi i kod dece koja su zlostavljana od strane roditelja. Zašto? Zato što oni moraju da biraju odnos prvenstveno nego da biraju svoju autentičnost zato što moraju da prežive. Da. Tako da oni će se identifikovati s agresorom, ali to nije uopšte u biti lepotici zveri. Pa to je da kažem. Nije, mislim, nije, pa to sam samo htjela da razjasnim ovde, da to nema veze s mozgom. E, da se vratimo sada da završimo priču. Šta se dešava kada se lepotica vraća kod zveri koji kopne, jer je ušao već u faze tugovanja? Dešava se to, odnosno osetio je gubitak, shvatio je da ona neće da se vrati i da njemu više uopšte nije bitna ta kletva, nego mu je bitna ona. Ali ona se vraća. I pošto su sada oboje se zapravo vole, tu se ostvario pravi blizak odnos, za razliku od odnosa koji je imala lepotica sa svojim ocem, koji je više bio, dakle, simbioza, manje prava bliskost, odnosno kozavisnički, sa zveri ona ostvaruje pravi blizak odnos. I sada se zver pretvara u princa, odnosno kletva se sklanja i on počinje da u crtanom da svetli na sve strane i pretvara se, jel te, u princa. Sada šta to može da znači? To može da znači da čak i ako je neko stvarno fizički ružan s polja, onog trenutka kad mi zavolimo njega kao njega, njegovu suštinu, on nama postane lep. I nama će uvek biti lep bez obzira na to kako fizički izgleda. I to mislim da jeste dobra poruka za ljude da shvate da nije uopšte bitan taj spolješ. Odnosno, ono što se kaže, ne ceni knjigu po koricama. To isto nekako važi i za zver. Jer zver je imao svoje kvalitete, pokazao je brigu prema lepotici, iako je bio sav gnusoban, ali svejedno ona je njega zavolela baš zbog toga što on jeste. Da. I nije bilo bitno da će se on pretvoriti bukvalno u princa ili neće. Njoj se pretvorio u princa, jer ga je ona zavolela. Tako da ta interpretacija se meni najviše zapravo dopada. Da. Mislim, možda taj ceo akt gde on nju pušta da ona ide. Mislim, tako možda je. I to pravi i to izmenu. Da on daje njoj neku slobodu. Daje joj prostora, tako. Daje joj mogućnost da ona bira. A do sad je bila zatočenica, a sada može ona da bira da li će se vratiti ili se neće vratiti. Pa to, i ona bira da se vrati. Slažem pa se. Pa to, ljubav je sloboda. Tako nije, je, tako je. Nije zatočeništvo. Niti može da se kupi, niti može da se iskontroliše u osobi, već je. Se dobije onda kada... I zato što je pustio, shvatio koliko je njen otac njoj bitan, ona to mnogo zapravo ceni. Jer shvata da on i njene potrebe ceni. Da nije stavio, nije u početku je stavio samo svoje potrebe ispred svojih. Da, maltene kao otac. Ja sam bitan, jeste, kao i otac, ali s druge strane, onda je pustio. Onda je shvatio da mora da je pusti. Da. A otac je pustio i svojih potreba, a to je da ne bi umro. Da. Od prilike. Da. Tako da jeste, ima bitan i taj moment otpuštanja da ona odabere. I onog trenutka kad je ona odabrala, razrešila je svoj konflikt, da li bio Elektra, da li bila simbioza, sad kako god želite. Bitno je da je rešeno i da se oni vole i tako dalje. Pa i da je bitno da je zapravo sad ova princeza koja se od starta nekako ipak bori. Ima i ona svoje konflikte da razreši, ali nema pojave tog princa. Odnosno, ne očekuje da joj neko drugi razreši to. Tako da bismo samo spoljašnji taj deo gledali, gde uvek sada feministkinje bajke tome, eto, to nam kvari našu žensku decu, mi smo uvek, od malena se učimo da će neki princ da dođe da nas spasi, pa ovde ne mogu to da kažu. Bela je samu sebe spasila. Od starta je sama sa sobom. Na tom, naravno, površinskom momentu. Inače, naravno da i ona ima unutrašnji konflikt i da morala da ga razreši da bi mogla da ode od primarne porodice u potpunosti. Jer nije bitan samo taj moment fizičkog odlaska, nego mora i emotivno da se razveže. Pa dobro, ovo sad kroz zvuči odrastanje. Kao... Da, ovo sad zvuči kao neki zreli muško-ženski odnos koji se desio na kraju. I ta neka zrela dinamika koja je omogućila da se, ono, da njih dvoje nastave u nekoj novoj, lepšoj formi i tako dalje, mislim. A da se ona razveže od svoje primarne porodice i da krene u tu sekundarnu bez da nešto drži, što mora da se desi, naravno. I muškarci moraju to isto. I muškarci i žene, tako je. Ne važi samo to za... Ne važi, naravno. Da. Dakle, i ovo je moje prvo, spašava samo sebe, mislim, obrnio krenem i tako da...
Da, ali kroz interpretaciju samo treba kažem, lepo da se interpretira i da se shvati što je... Tako je, samo ovde ne mogu da kažu na osnovu površine da je muškarac spasio. A, dobro. U tom smislu. Ne može da pogrešno da se tumači. Jer naravno ne smatram da je to, da bajke treba da se zabrane. Nikako. Naravno da može mnogo toga da se nauči. Bez obzira na to, odnosno svaki nekako deo odrastanja daje neku novu sliku. Ja sam mnogo voljela Lepoticu i Zver, ne znam ni ja sama zašto, a sad kao odrasla osoba kad je pogledam, meni se sviđa baš to što ona nekako voli da čita, što je u svom svetu mašte i što nekako je ne zanima da se toliko uklopi da bi se uklopila. Nego živi svoj život tako kako želi da ga živi, bez napada od strane okoline koji bi je promenili. Mislim, ona se promeni da bi se adaptirala, naravno, nije ona skroz isključena iz sveta, ali zadržava svoju autentičnost. Da. U odnosu na pritisak okoline. I kao tako se nije loše provela na kraju balada. Nije se loše provela, tako je. Pa nadam se da nisam ja loše da se promene. Pa nego, pratit će one stereotipe, ono, sestri, tako da nije ih pratila, ali na kraju... A se provela bolje. Pa, recimo, da. Mislim, ja mogu da razumijem ljudi koji imaju otpor, mogu da razumijem zato što on ide i kod bajki, i kod čak i religijskih priča i tako dalje, iz bukvalnog shvatanja. Znači, ono, konkretno, to je tako kako je napisano, to znači šta piše i tako dalje. Znači, iz tog, kada nešto bukvalno shvataš, totalno mašiš pointu i onda mogu da razumem otpor i sve to, znači, kogod i tako dalje. Međutim, ništa od tih priča, ni bajke, ni mitovi, ni religijske priče nije predviđeno da se čita bukvalno. Naravno. Znači, mora da se razume šta je pisac teo time da kaže i kad se razume, e, onda ti dobiješ pouku i poruku i vidiš da to ima smisla i da ima vrednost za tebe i da se baš i tiče tebe na kraju balade i tako dalje. I onda, kako da kažem, kada bi... Ali to je taj moment da se tiče tebe i sada svako tumači to na svoj način na kraju krajeva i onda neko ko nema dubinu, on će prosto da tumači samo s polja. Neće ni ulaziti, neće se baviti time neko ko generalno to ne voli da radi. Pa dobro, zato... U suštini. Treba neko da ti pomogne u interpretaciji. Idealno bi bilo roditelj, tako da eto, možda će roditelj iskoristiti malo ovo što smo nas dvoje do sad ispričali. Hoćemo i da, šta mi je još bitno, ovo je jedina gde nema momenta da umire majka. Pošto kad sam ja bila mala, moja mama dok mi je čitala bajke, ja sam svaki put plakala kad umre mama. Snežan i, ne znam, Pepeljug i tako dalje. I onda barem ova priča gde ne umire mama. Da, Bambi. Tako da. Da, ovo je više, da. Tako da mi onda je bilo lakše da gledam. Odlično. Dobro, lepo, super. Nisam, mislim, baš tera na razmišljenje, mislim, sviđa mi se. E sad, pošto nas je troje, pa u duhu tog trojstva idemo na priču o tri praseta kolega Branka. Moja priča, odnosno moja bajka je bajka o tri praseta, koja je deci manjo jako zanimljiva, pošto može izraženo da se priča kako je došao strašni vuk i tako, i onda to njima bude jako zanimljivo. Inače, bajka počinje tako što su tri praseta rođena od iste krmače, dovoljno porasla, da sad već mogu da se osamostale i odlučuju da odu, jel, iz svog, ajde kažemo, gneza ili kako već, i da zasnuju sopstvene porodice. I iako su oni, kažem, odlučili da se osamostale, ipak veza između njih je jako, jako snažna i odlučili su da se stacioniraju tako blizu jedni drugi i da mogu brzo da se i posećuju i da se pomažu i tako. Razlika između ta tri brata praseta je velika. Najstarije prase, što je obično drugačije u bajkama, je najsposobnije, voli da se bavi drvodelstvom, zidarstvom, da radi. A druga dva praseta su više okrenuta ka tome da se igraju i da zadovoljavaju svoje neke primarne potrebe. Sad ono što sam ja negde čitao i pronašao, da se bajka u stvari ovde provlači odrastanje čoveka kroz razne faze, da u stvari
najmlađe prase koje ne može uopšte da se skoncentriše, da bilo šta drugo uradi sem da se igra, da svu hranu koju pronađe odmah pojede i ne može da odloži svoje zadovoljstvo, bi predstavljalo kao neku vrstu ida. I onih sirovih, opštih, prostih nagona, dok... Razvojno dete, mislim. Da, bome. Nas u najranijem razvojnom... Prvi stadijum razvoja, jel? Kad uglavnom pokušavamo samo da zadovoljimo svoje potrebe, bez mogućnosti odlaganja zadovoljstva, zbog kasnijeg većeg dobra. Mm-hmm. To je ta neka prva slika, kada oni počinju da prave svako svoju kuću, prvo dete koje prosto ne može da se ne igra, odlučuje da sagradi kuću, prosto da sklepa od neke slame, mm-hmm, i da nastavi dalje svoju igru, ne mareći na savete starijeg brata da se u okolini šeta zli vuk koji može da ga napadne, koji može da mu naudi. Sad bi to negde predstavljalo dete koje prosto nikad nije bilo u kontaktu sa nekim, kako da kažem, negativnim stvarima života i ne može da percipira opasnost. Mm-hmm. Kao takvu i prosto se ne plaši ničega. Drugi brat, koji je malo stariji i koji već je verovatno kroz svoj život okusio neke stvari koje bi mogle da mu naude, on je napravio malo čvršću kuću, on je to sklepao dasaka, ali ništa nešto preterano i dalje se on nastavio igrati sa mlađim bratom. Niti su po savetu starijeg brata pokušavali da sklone određenu količinu hrane u kuću, da bi imali za kasnije, da ne moraju da se muče. Mm. Oni sve što bi našli, pojeli bi odmah. Mm-hmm. Dok je stari brat mogao da sagleda šta se sve može desiti u budućnosti, on je napravio kuću od tvrdog materijala, zato što voli da zida, zato što voli da radi sa drvetom i sa ciglom, kamenom. Možda i svestan da je vredno da on napravi takvu kuću. Tako ono što je. Voli, nego je negde kroz život, jer je najstariji shvatio kako stvari moraju da funkcionišu i kako moraš da izgradiš svet da bi bio zaštićen. E sad, ovde je prosto negde tumačenje, znači, odrastanja čoveka kroz faze, gde na početku prosto te vode prosti nagon i kroz vreme ti se susrećeš sa raznoraznim nedaćama i opasnostima, razvijaš neke određene mehanizme koji u nekom periodu mogu da ti pomognu, a kasnije ih nadograđuješ i to, znači, zamenjuješ te nezrele mehanizme odbrane nekim zrelim mehanizmima odbrane. S druge strane, često ovu bajku upoređuju sa basnom Cvrčak i mrav, gde je mrav taj koji stalno radi preko celog leta da bi mogao normalno da preživi zimu. Dok je Cvrčak nesvestan svega, on peva, zabavlja ostale i kad dođe zima, biva onako smrznut, kuca na vrata mrava, koji mu ne otvara, nego ga pita šta je radio celo leto. Ono kaže da... Sve vreme se mravo i podsmeva. Sve vreme dok mrav radi, je Cvrčak, osim što zabavlja narod, mu se i podsmeva. Tako je. A s druge strane, mrav veoma grubo vraća to isto. Tako što mu kaže, ako si celo vreme svirao, sad možeš da igraš pa da se zagreješ. Sviđa. Taj da sam zaboravio skoro, super. Da? Sad je taj deo tu... taj deo tu je veoma bitan zbog toga sa identifikacijom. Veoma retko ti se bilo koje dete, sem koje baš nije toliko, pa da kažemo,
nastrojeno... Nije pravno odrasno? Pa da bome identifikovati sa mravom, a s druge strane, nema baš neki srećan završetak ako se identifikuje sa cvrčkom, a sva deca vole da se igraju. I to šalje poruku da ne postoji nešto, neko slobodno, ne vreme, ali neko zadovoljstvo, sve što radiš na kraju će ti se obiti o glavu ukoliko nije svrsishodno. To meni je malo spuki to tumačenje, ali ga tako tumače. Ili da mora rad da se odvoji od zabave, što bi moralo. Da, ali da što manje jedinu... zabave, što više rada. Da, to jeste poruka, ali kažem, ne mora da bude tako. Čekaj, a kako to ide u kontekstu tri praseta? A tri praseta ide u kontekstu tom da u originalu priča je onako baš tvrda. Vuk napada kuću prvog praseta i kaže mu da izađe napolje, ukoliko ne izađe on će mu duvati i srušiti kućicu. I prase onako uplašeno, šućurano, ne odgovara i Vuk počne da duva i oduva kućicu. U hardcore verziji Vuk stiže najmlađe prase i proguta ga, dok je tako to kroz vreme ublažavano, gde mlađe prase uspe da dođe kod srednjeg brata. Ono što sam ja uspeo da nađem i pročito, što mi je bilo zanimljivo, da se deca nikada nisu osjećala toliko tužno kad je mlađe prase pojedeno. I negde to povezuju s tim da to u stvari predstavlja prelazak iz nekog nezrelog doba i nezrelog ponašanja ka zrelijem. I to, prosto je to gubljenje nezrelog ponašanja, tako su ga shvatali. A s druge strane, ono što sam ja rekla na početku je da može kroz svaku generaciju da se čipa. Malo dete još nema pojma o tome šta je smrt. I ono ne razume da je prase prvo umrlo, nego kao dobro idemo dalje. Idemo dalje. Ništa ove ga pojao, šta sad, bože moj, ono tu je negde. Pa dobro, može. Sad ću da izađe, može i tako da se razume. I onda posle kao u narednom periodu, ako neko čita u adolescenciji, on naravno će mu biti žao malog praseta. Tako je, a s druge strane, gde ćete na kraju opet dolazi do nekog zadovoljenja pravde. Ponovo Vuk dolazi kod... pošto je izuzetno gladan, dolazi kod srednjeg brata i istim rečima kaže mu da izađe iz kuće, da pokušava tu da ga namami raznoraznim stvarčicama. U ovim starim oblicima te bajke Vuk naravno ponovo stiže srednjeg brata i njega proguta. Dok u novim interpretacijama oba brata uspevaju da pobegnu na nekakav volšeban način i skrivaju se kod najstarijeg brata u kućicu koja je od kamena, drveta, cigle i tako dalje. Taj deo sad tu je, znači bi trebalo da predstavlja u stvari prelazak iz nekog najmlađeg doba ka dečaštvu i prelazak adolescencije u odraslo doba. Naravno, tu deca vide da jako su kasnije kroz priču da Vuk pokušava ponovo da namami i trećeg, u izvornom obliku i trećeg brata, tako što preti da će mu duvati kuću, onda se on napinje i sve snage duva i ne uspeva. Kad je mu to nije pošlo za rukom, onda prolazi, pokušava nekim lukavstvom da izvuče najstarijeg brata, daje mu različite repe, da izađe, da pojede i tako dalje. To je sve stariji brat već, kako da kažemo, prokljuvio i on ostaje u svojoj kući. I na kraju u svoj toj, kako da kažemo, nekoj bez izlaznosti Vukova, on počinje da se penje na kuću i pokušava da uđe kroz dimnjak. Čuši stariji brat da se Vuk penje na krov i da pokušava da uđe u kuću kroz dimnjak. On založi
ognjište i stavi vodu tu da ključa, upadajući kroz dimnjak pravo ulazi u kipuću vodu i tu vuk nastrada i postane hrana za prase, za prasiće. I sad je tu taj deo gde u starijim oblicima ove bajke prosto dolazi do nekog zadovoljenja. Iako su prethodna dva brata nastradala, vuk je ipak nagrađen za svoje za svoja nedela, zlodela, a negde se daje na značaju da iako si ti inferiorniji u smislu snage ili odrastanja, ako koristiš dovoljno svoje intelektualne kapacitete i ukoliko imaš mogućnost od predviđanja nekih posledica, da možeš ipak na kraju da pobediš i zlog vuka, odnosno jačeg neprijatelja. U sadašnjim verzijama, naravno, vuk je upao u vodu, vratio se kroz dimnjak nazad i pobegao, a tri brata su i dalje ostala da žive kod starijeg brata u kući. To bi bila neka interpretacija svega da su, znači, prosto u jednom čoveku je on prošao od osnovnih ka, ka krajnjim stadijumima razvoja i da na kraju taj odrasli stadijum omogućava mu da nastavi kroz život i da predviđa teške situacije i na osnovu svog intelektualnih kapaciteta da ih rešava. Kažem, deo je taj što kod identifikacije sa basnom, cvrčak i mrav je deo taj gde retko koje dete može baš da se identifikuje sa mravom, sa prasetom, prolazeći kroz ove tri faze, deca se lakše identifikuju, lakše prihvataju način odrastanja, a s druge strane, nijedno dete, sem ukoliko nije nekih smanjenih intelektualnih kapaciteta, odnosno nekih razvojnih anomalija, se neće identifikovati nikada sa vukom. Uglavnom, deca koja da ne razumeju odnose, oni mogu da se identifikuju sa vukom. Da. Tri stvari, ajde, dok sam te slušao, baš mi je bilo interesantno. Znači, prva stvar mi je interesantna što stariji brat, najstariji u stvari, priča o ovoj dvojici, ljudi, ne gradi se tako kuće i tako dalje, međutim, ova dvojica ga ne slušaju, ali on ih pušta. Znači, on ih pušta da oni naprave kućicu kako oni hoće. To mi je, na primjer, interesantno. I sad, kako da kažem, ono što je meni tu poveznica neka jeste da ti, ok, možeš osobi da kažeš, slušaj, ovo i ovo ti ne valja, ali osoba će kroz iskustvo neuspeha da u stvari prelazi na sledeći taj razvojni stadijum i tako dalje. Znači, ima nešto u tome, to mi je nekako zazvučalo. I taj neuspeh ne treba doživljavati kao, kako da kažem, tragičan i krucijalan. Jer na kraju, kroz niz pokušaja, ti ćeš doći do rešenja koje će biti zadovoljavajuće. Da, ali moraš da prođeš kroz neuspeh. Znači, to je nekako kao i taj deo gde vuk jede prase, u smislu, to, mislim, može da funkcioniše i jedan i drugi narativ. U smislu, ako jede prase, to može predstavljati da taj deo dečije naive je umro u tom trenutku, jer ti si mislio nešto i onda je ispalo da baš i nije to operativno. Tako da je taj deo tebe umire, ali se rađa novi, aj tako da kažem. I sad to može da ide i kroz to umiranje, bukvalno može da ide kod preseljenja kod srednjeg brata, koji je malo unapredio način kako se bori sa tragedijama napolju i tako dalje. Međutim, i to nije dovoljno dobro. Pa da i on kao takav i taj u toj formi koji je dalje naivna na neki način, opet bolja, ali opet naivna, i on umire da bi onda dobio ovu punu, zrelu, odraslu formu i tako dalje. Mislim, tako je. Tako da može jedno i drugo da... Lepo s druge strane, kad su oni svi zajedno u kućici, nekako su integrisani, da li ima ovaj deo koji se zabavlja? Znači, da li je tu neko ko se igra? Da, ali su sada u bezbednoj sredini... Da, što znači mogu i da budem zaštićena, mogu i da se zabavim.
I to jeste jedna odrasla osoba. I ovaj deo, podsjetio si me sad, ovaj deo gde Vuk ulazi kroz dimnjak i završava kao hrana za prasiće. Taj deo mi je mnogo bolji, mislim, meni lično mnogo bolje leži i ima više smisla nego taj gde se on opekao pa je onda zbrisao kroz dimnjak, mislim, zato što je kao ovaj deo morbidan, poješće Vuk na kraju. Ali je, mislim, ispravnije ovako da se posmatra, zato što ti, ako si zrela, formirana, stabilna osoba koja živi u nekakvoj adekvatnoj strukturi, šta to u prevodu znači? Ti možeš tragedije spoljnog sveta i loše da napraviš kao da hranjivim za tebe. Pa iskustveno, da. Možeš da savlađuješ neprijatelja i da kroz to rasteš. Znači, tu je negde spoljašnji taj ugrožavajući faktor postao hrana u stvari za tvoje napredovanje. Za tvoje napredovanje, ali ti moraš da si u adekvatnoj strukturi i građi da bi tako mogao da obrađuješ realnost oko sebe. Naravno. Sad sam ja možda malo ovaj otišao. To je u stvari deo odrastanja. I gde su roditelji ti koji ti negde pomažu, što je negde stvar najstarijeg brata, a kaže, može da bude i dego, super ego, da prosto super ego vrši tu korekciju i da i pravi onda mogućnost da ego samo tebe moraju svi da sarađuju zajedno da bi mogli da funkcioniš. Da. Wow. Sviđa mi se. A deo je taj koji povezuju, znači, i basnu i bajku sa veoma sličnim narativom i sa na početku veoma sličnom porukom, gde prosto ukoliko ne radiš nećeš živeti, nećeš dobro se provesti. Ako se ponosaš neodgovorno i tako dalje. Tako, ali je lakše se identifikuju deca sa bajkom o tri praseta nego sa basnom, baš iz tog dela gde ti imaš jednog negativca u potpunosti. Cvrčak ovde nije negativac, on ništa posebno... Možda je malo negativac, mislim, u smislu, bar kad sam te slušao malo, pa znaš, on se igra zeza i podsmeva mravima koji vredno rade. Tako da to malo govori o karakteru cvrčka, ako već ulazimo i tu priču i tako dalje, gde on ima tu nepoželjnu karakternu crtu i nije ga mrav, ja mislim, čak odbio zato što ovaj... Ok, nisi naučio lekciju da moraš vredno da radiš da bi preživao zimu, nego mislim da ga je mrav odbio zato što se podsmevao njemu više zbog tog momenta. E sad kad mi treba prijatelj, neću ti biti. Podsmevao onda kontra. Vratio je kao isto meru. Mogao je da bude veći čovek. Pa, ili da ga odbije na drugačiji način, zato što se i mrav njemu podsmevao. Mrav ima samo poštovanje, ovako. iz moje neke. Ali vraća na isti način, na njegov način nije dobar, a bio je podsmeh. Jer si mrav njemu podsmevao. Kao, e pa kad si mogao da pevaš, ti sad igraj, izvolite. Vraća mu nekom pasivnom agresijom. Na to mislim da to isto nije u redu. Pa dobro. Kako je mrav ispravan? Ima samo poštovanje. Nije, ali... Nije ispravan način na koji mu je rekao. Moram, a ispravno da. Je što ga je odbio, to se slažem. Mislim da je tu poruka deci da, kako da kažem, da dok ne nauče, ako su cvrci, mislim, zato što je ovo upozorenje, mislim, ovo je to neko, vuči mi na upozorenje. Okej, ako si cvrčak i tek trebaš da naučiš, ajde, da nije samo igranje kako će da stigneš tačke A u tačku B, nego nemoj da se podsmevaš ovima koji se ne igraju. Znaš, on dete koje se igra i to imaš u školi, ono, štreberu, tako je. Na, ono, knjiški moljci i ostalo, i onda po njima drvlje i kamenje, a onda sutra dan, kad ovaj ne bude ništa, ovaj bude nešto, kako da kažem, budi dobar sa svima, pa će taj neko ko bude nešto, teti nekad da ti izađe u susret. Mislim da ima tu negde neki... Dobre, da. To mi se neko nameće kroz priču ovu... Ovaj... Zubar štrebera, slažem. Kolegice, ovo je sve svi. A posle, javi se dok govoraš prvo. Da, joj, hit. Dobro, lepo, mislim, baš onako, evo, ja sam naučio svašta danas, mislim, ja, baš onako, baš, i eto, nadam se da, svi koji su nas sede imali strpljenje da nas odgledaju i da saslušaju, da će im biti korisno i da će možda, ajde, na neki možda smisleniji, dublji i drugačiji način od sad doživljavati bajke i priče i
eto, dali smo ideju kako što može da se misli o tim elementima i bajki i tih nekih sukoba i heroja i neprijateljstava i tako dalje, jer stvarno nekako i kroz neke stvari koje sam ja čitao i kolege i ovo što smo danas isto čuli i tako dalje, vidi se koliko tu stvar ima puno prostora da se i razmišlja i da se izvuku neke pouke i u suštini sve se tiče nas i sve u stvari priča o nama, samo negde moramo da se pronađemo i kroz jednu i kroz drugu i kroz treću bajku i basnu i sve nekako, verujem da su stari ljudi to se radili sa nekom dobrom namerom da nam prenesu neka znanja. Znaš, kako ispravno ponašati se, kako neke stvari shvatiti, ako se nešto loše desi, šta s tim. Razumete, ono, na primjer, kao za ovu moju uspomenu lepoticu, u smislu, okej, ovo je poruka i za roditelje i za dete. Roditelji, nemojte da prezaštićujete decu. Za dete, ako si već nadrljao zato što, eto, imao si previše zaštićujuće roditelje, postoji ta neka toksična empatija, by the way, znači, to malo priča i o tome, šta da uradiš da bi mogao da nastaviš svoj život dalje u punom kapacitetu i tako dalje. Tako da ima tu dosta. Naravno, sve je išlo to kroz približavanje deci, pa je moralo negde da zauzme taj, da. Tu formu bajke ili basne, jer krećeš nekog da obučavaš za život, najlakše je tako što ćeš mu približiti kroz priču, bajku, da mu bude zanimljivo, da ima želju da posluša, a kasnije i da razume šta se dešava. Tako da, drugari, hvala vam na super ste, super je bilo, baš sam uživao. Srećna Nova godina i praznici i vidimo se u sljedećoj Novoj godini i sljedećoj epizodi sa Nojom. I čitajte bajke. Obavezno čitajte, ne da gledate, čitajte bajke. Čitajte, jeste, drugačije, jeste. Drugačije. Jest. I roditelji, deci, sloboda kroz odgovornost, a ne prezaštićujuće ili razmažujuće. To. Svako dobro, ćao.